Bla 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 bla. Zdravo dragice i dragići moji i dobrodošli kod mene. Evo nas u kuhinji, ali nećemo da kuvamo. Nekad malo kuvamo, nekad ne. A želim da podelim jedno divno iskustvo sa vama, čisto malo da vas zabavim i da vidite šta se sve to dešava u mom životu i šta ja sve, gde se ja sve to nađem. A vodim vas na jednu marokansku svadbu. Fatima je moja dugogodišnja dobra prijateljica koja je samohrana majka tri predivne ćerke. I najstarija koja se zove Nada se, eto, venčava i mi smo bili pozvani u svadbu kao i što dolikuje sve. Inače, moja Kristina i ta devojčica Nada, one su od treće godine odrasle zajedno i bile jako dobre, još uvek su jako dobre prijateljice. A ja sa Fatimom. Fatima je izuzetna žena koja mi je jako puno pomogla u životu. A znate šta, tamo gde se najmanje nadate, ljudi vam najviše pomognu. Zato nemojte nikoga otpisivati. Ne da sam ja to radila, ali jednostavno nikad ne znate iz kog neočekivanog ugla može da vam dođe prijatelj, pomoć ili nešto slično. Da ja ne opet ne pričam puno, kao što ja volim da se zadivanim, pa sve naširoko i nadugačko, znate mene. Idemo u svadbu. Ja jedino, sam morala da nasnimim ton posle, jer toliko je bila glasna muzika, kao i svakoj svadbi u svatovima, da, znači, ja sam pokušala jedno da vam ispričam nešto, ali to se niš znači. Tako da sam ja to nasnimila kasnije. Malo sam eksperimentisala, bit će nešto i od mene. Pa tako da ide. To se kod nas u Vojvodini kaže pogačari, to su gosti s mladine strane. Ajmo, sad smo, ne samo ja i Kristina, to jest Kristina i ja da budem kulturnija, nego svi vi sad ste pogačari. Idemo u svatove. Evo, ovo je na samom ulazu, jedna jako lepa sala. I odmah su nas tu u holu predvori dočekale raspoložene dame sa muzikom. Ovo je inače Fatima, mama od neveste. I na ovom stolu se nalaze kolači, ne, u stvari nisu kolači, to je slatko sa urmama i unutra je orah. I u onim malim čašicama, nemojte se zabuniti kao ja, je mleko. To je mleko. Znači, ja sam mislila da je nešto onako žešća, ali je bilo mleko. Tu su na dočeku tetke, strinke i njihova originalna muzika, izvorna, narodna. I evo, sada ćete vidjeti kako izgleda sala. Ovo je Kristina. Sala jako lepa, sa ukusom opremljena, ništa preterano. I uzmite u obzir da je vreme korone, tako da je malo tu stolova. E, ovo je mesto gde sede mladenci. Znači, nije kao kod nas za stolom, nego oni sede tako lepo na kauču i uživaju. A, đuskanje kao i kod nas. Svi su veseli, svašta se dešava. Pogledajte kako su lepe haljine. To nose i mlade i stare. Znači, svaka od njih ima tu haljinu. Evo sad, prvo ide slatko predjelo, to su ovako ovi kolačići, jako su ukusni, egzotični. Onda ide slano predjelo, ima tu malo morskih plodova i neki kao slani kolači, pa se to malo umoči. I đuskanje se nastavlja kao i u svakim svatovima. Vidite da su samo žene te koje igraju. Ali ne samo koje igraju, nego su samo žene prisutne sa te marokanske strane. Jer oni imaju 3 dana svadbu i imaju podeljeno veselje za muškarce i žene. Ovo je bilo veselje za žene i tu onda oni mogu da se opuste. Sada mama, evo je, mama Fatima, ona poziva i druge žene da stanu u red jer dočekuju mladence. Sad se očekuje da oni dođu na vrh tih stepenica i krenu prema tom kauču da zauzmu mesto. Ja i dalje ne mogu da odvojim pogled od tih prelepih haljina, inače haljine su jako skupe, ali što je dobro, možete da ih iznajmite.
i koštaju od 20 evra, 25 evra, ja mislim, pa nadalje. Što je super, zakon treba za jednu noć, ali ovo se ne nosi svakodnevno. Inače su dosta teške, zavisi od ukrasa. Onako, baš znaju da budu opterećavajući za ramena, za telo. Ili ima haljina, pa onda taj ogrtač. I reći ću vam, sad ćete vidjeti mladu koja dolazi isto u tom njihovom tradicionalnom. I haljina njena i sve ono što je na njoj, znači nakit i sve ostalo, je teško 70 kg. E, za lepotu se trpi, jel tako? Ovi fotografi, ona je prisutna. I evo mlada sad, vesela se, mada je njoj jako teško da se pomera u svemu tome i mora dobro da vodi računa da održi balansa, ali je stvarno lepo. Mislim, ovo je snimak, ali uživo. I ja ne mogu da se nadivim. To, ako uzmete u obzir da je to sve ručni rad, onda je tu puno vremena proteklo od tada. Inače, mlada je izabrala da bude tradicionalna marokanska svadba, iako je ona polutanka, otac je Holanđan, mama je Marokanka. Čak i mladoženja polutan, on je polu Indonežan, polu Holanđan, ali eto, opredelili su se da bude tako malo u duhu te tradicije. Vidite, oni su se i veseli. Moram da vam kažem da se čak i mama i neke tetke, oni su se po par puta preslačili. Iako je kod njih običaj da se mlada preslači 3 puta u toku te večeri. Znači, ovo je haljina broj 1 i ja mislim i najzahtevnija haljina. Pazite, nije to samo haljina, to se i šminka i frizura, sve se menja, vidit ćete kako noć protiče. Da se to sve, ona je, faktički je ona tu noć zauzeta uglavnom pokazivanjem, preslačenjem, šminkanjem. To traje, inače ima tim, ja mislim da su 2 ili 3 žene koje je čekaju u posebnoj sobi, evo sad oni idu. Ja se preskačem, ali evo ih, znači dolaze na mesto za mladence. Taj tim od te 2-3 žene, one čekaju u posebnoj sobi, jedna zadužena za frizuru, druga za šminku, treća za oblačenje i one joj pomažu i to traje i traje i traje, a za to vreme mi možemo da džuskamo. Naravno, slikanje, ja sam uspela da se malo proguram, mada je bilo gužva, ali slikanje iz 100 uglova i svi slikaju i svi vole da slikaju. A oni se vole, srećni su. Mogu da vam kažem da je ovo fina varijanta, ovako ovaj kauč za mladu i za mladoženje nekako se. Pogledajte kako je to lijepo. Znači sve je ručno rađeno. I taj nakit na njoj sve. Ja mislim da ona jako trpi, videći po licu njenom da je, mada se trudi i da igra i sve, ali vidjet ćete u jednom trenutku, ja mislim da sam zabeležila kamerom da je malo izgubila balans pa da je krenula nazad. Ali ja to, želela je ovo, otkad je bila mala devojčica, inače Nada se zove, mlada, ja sam mislila, eto to naše ime kao Nada. Ali oni to malo drugačije naglašavaju, onda je Nada i to je stvarno tipično marokansko ime. Nada i moja Kristina su odrasli zajedno. Ovo sam ja pokušala nešto da vam kažem. Žurka i dalje u toku, džuska se, nema kolce ko kod nas, ali oni opet imaju neki svoj specifičan način igranja i veselja, mada bi se mi mogli pronaći u tome. Jako im je bilo žao što je vreme korone, tako da su mali svatovi, ali dobro, evo čak i ostali su se pridružili u tom džuskanju, nema tu puno filozofije, važno je da svi su veseli.
i haljina broj 2 i ponovo slikanje i frizura broj 2 i šminka broj 2 i slikanje i slikanje i pokazivanje, to je tipično za njihovu svadbu, znači pokazati, verovatno je to negdje iz davnina vuče tradiciju da se vidi šta mlada ima, koliko ima i šta su spremili. A Bože moj, svadba ko svadba koji svuda i kod nas. Evo, mama je vesela, ona se isto presukla, do nje je baka i one su, jeste Fatima, i veoma ponosna majka, dobro si uradila, jako samohrana majka, izvela tri ćerke. A ovo je glavno jelo, nema supe, ali zato nema šta nema. U stvari ovo je predjelo opet neko. Tu su razne salate, tu su morski plodovi, a ovo je glavno jelo. Kus i piletina, malo maslina, malo semenki, ja mislim da su, nije kikiriki, ne znam šta je. I ovo je sad voće sa pudinzima i nekim poslasticama, meni nepoznatim. Ovo ja mislim da je neki kao puding, ali ima drugačiji ukus od pudinga. Nije ni krem brule, ni da. I naravno, veselje ide dalje. Sad možete da vidite i ovu drugu mladinu haljinu. Ja sam se trudila zaista da snimim koliko sam mogla, ali na kraju krajeva sam bila i ja u svatovima. Ali čisto da vidite kako to u drugim kulturama i čisto da znate da sam mislila na vas i kad sam se veselila. Ovo je sad malo modernije muzike. I odmah se vidi da je publika isto drugačija, mešana, ali drugačije sad su ustali svi oni koji su čitavo večer sedeli. Kao što vidi, skoro svi su ustali, stolovi su prazni i svi džuskaju i svi uživaju, znači divna sala, divno društvo, jako smo se lijepo proveli. Kristina i ja smo bile same. I baš nam je bilo onako iznenađujuće lepo, nismo znali šta da očekujemo. I još jednom kažem, meni je žao što nisam obukla takvu haljinu, da budem i ja u tom fazonu, bar jedno veče, ali eto, možda drugi put, ona ima još dve ćerke, pa bit će. I sada treća haljina, divan mladić koji divno svira. I treće i konačno izlaženje. Znači druga frizura, druga haljina, kompletna druga anturaža. Ovo sad malo je bolje pokretno, nije toliko teško kao one tradicionalne. I ovo je bio jedan zaista romantičan trenutak u čitavoj svadbi. Ta muzika je baš doprinjela onako atmosferi. Nadam se da ću moći ovo da objavim, jer to nema autorskih prava što se muzike tiče. Ne znam sad za onu njihovu muziku, ali ovdje. I opet, znači, šetanje, svi snimaju do tog kauča gdje će opet sesti i gdje opet ide. Idu, znači, slikanja. I kao i kod nas, mladenci uživaju, svi uživamo. A kod mene u pozadini laju kire, da znate da ste još uvijek na salašu kod mene, jako mislite da ste u Maroku. I naravno torta, mladenačka i sečenje torte. Šta je ovdje interesantno, znači jako je torta prisutna, nemojte zaboraviti da su oni iz Maroka, da su muslimanske veroispovesti, što znači da nema alkohola, nego uz tortu umjesto šampanjca idu čaše sa mlekom, to ćete vidjeti. I ovdje, niko nije od gostiju, nije imao alkohol poslužen, čak ni pivo, ni vino, znači uopšte nula alkohola. Ali to nije smetalo gostima da se lepo provede. Evo vidite, mleko za mladoženju i mleko za mladu. Ovo je dečko stvarno divno s njima. Malo čudno, ali vidite, sve su to razlike koje nas prave drugačijim i ulepšavaju na život. Da je sve isto, ne bi ni to valjalo.
I sad dolaze prstene. Ovo je više za šov, pošto su se oni već venčali, izmenjali burme. Ovo je čisto šov za ovo večer. Razmjene prstenja. Ja mislim da je tu samo ona dobila prsten. Nisam ispratila sve, iako sam se trudila, da, samo je ona dobila prsten. Jeste, Nado, ponosna si, čestitamo. A ne, i on je dobio prsten, ne. To sam propustila, nije mi bilo jasno. Mada sam snimala... Jeste, sad ste muž i žena, mačka pečena, što kažu kod nas. Divno. I tako se večer polako bližilo kraju, siti i napiti, izigrani. O da, ovo sam zaboravila. Znači, ples, da, da. Mrs. and Mr. Ples. Nisam mister, jel tako? Ovo je tipično, kao i kod nas, i kod nas sasvim više njih igra. U ovoj magli, u dimu, u čemu li već, u pari. Ali jeste romantično i sa ovim kaošem i cvećem iza, baš je onako. Toliko, dragi moji, od mene za ovo izlaganje. Nadam se malo ako da ste vidjeli kako to izgleda i u drugim kulturama. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.